generalno ovo uopšte? Da, u nastavku pričamo o novim radnim mestima, preko potrebnim u gradu Beogradu i zbog toga je juče otvoren šalter za preduzetnike u opštini Rakovica, a danas u toj opštini i sajam zapošljavanja. Zbog toga pričamo sa Novicom Barjak-Tarevićem, članom veća opštine Rakovica, sa nama i Maja Stošković iz Privredne komore Beograda. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala. Da krenemo sa vama, juče otvoren šalter u Rakovici. Šta to znači za privrednike u tom delu grada? Dobro jutro, još jedan valjavci na studiju B. Cijela prošla nedelja i u Rakovici bila vezana za zapošljavanje i za preduzetništvo. Mi smo radili, organizovali obuku za pisanje CV-a mladima Rakovice i pomoć prilikom razgovora za posao. Te obuke su radili naši renomirani stručnjaci u toj oblasti. Takođe za privrednike u Rakovici organizovali smo prezentaciju u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijala Rakovice, organizovali smo prezentaciju javnih poziva, prezentaciju javnih poziva gde ukoliko oni zaposle neke nove radnike ili radnike iz kategorije teže zaposlivih ili radnike iz teže zaposlivih kategorije radnika, dobit će neke vrste podsticaja i subvencija. Takođe još jedna aktivnost juče u Rakovici, to je šalter za preduzetnike. Privredna komora Beograda i opština Rakovica potpisali su sporazum o saradnji, poslovno-tehničkoj saradnji i... Da vidimo kako je juče izgledalo na potpisivanju tog ugovora, a potom je šalter i otvoren. Jeste. Ono što je jako bitno, šalter za preduzetništvo omogućava privrednicima da na brz i jednostavan način dođu do informacija koje su im potrebne i da ne gube vreme u obilasku institucija u gradu. Na šalteru za preduzetnike u opštini Rakovica svi preduzetnici i oni koji to budu želeli da postanu, otvore svoj sobstveni biznis, moći će da dobiju pravovremene i tačne informacije i koje će im pomoći u snalaženju sa birokratijom i uštedi u vremenu i lakšem njihovo poslovanje. Da, uvek tu treba puno papira i svaka pomoć je dobrodošla. Majo, ovo nije prvi šalter za preduzetnike u gradu Beogradu. Prethodno su otvoreni u koliko opština? U Obrenovcu, na Zvezdari, Čukarici i Voždovcu. Pa da. Kakve su iskustva? Pa evo, Privredna komora Beograda, da kažem, svoje aktivnosti kreira i prilagođava prema potrebama i zahtevima privrede i u tom smislu mi smo decentralizovali određeni set usluga upravo otvaranjem takvih šaltera za privredu koji predstavljaju praktično instrument podrške i pomoći malim i srednjim preduzećima i preduzetništva. Otvoreno je dakle 5 šaltera na 5 gradskih opština, a dinamika je takva da će se i u toku ove godine do juna meseca da će se sve gradske opštine praktično imati takvu vrstu podrške. Iskustva su pozitivna, svakim danom imamo broj pitanja je sve veći i veći. Ukupan broj pitanja je negde oko 600 zahteva kroz svih 5 opština. Uglavnom su to pitanja koja se tiču poslovnog ambijenta, poreske politike, problemi prilikom pristupa izvora finansiranja, problemi kako da osnujemo firmu, kako da zatvorimo firmu, kako da pripremimo poslovni plan i praktično cilj je i jeste da se privrednici približe svojoj gradskoj opštini, da na prvoj toj stanici dobiju sve relevantne informacije. Ja moram da kažem da su šalteri za privredu umreženi sa kancelarijom za brze informacije privredi, što znači da resursi i gradskih opština i Privredne komore Beograda i sekretarijata gradskih skupštine grada, poreske uprave stoje na raspolaganju upravo našim privrednicima i preduzetnicima. Fokus našeg rada Privredne komore Beograda jeste i taj direktni kontakt sa privrednicima, tako da smo u proteklom periodu aktivno radili na terenu. Suština je da sagledamo i mapiramo glavne probleme, a ima ih zaista puno. Puno je problema, pa problemi su vezani naravno i eksterni problemi poslovnog ambijenta, velike dugotrajne procedure, velika poreska opterećenja, ali su tu znači interni problemi sami kompanija, a to je njihova slaba i pregovaračka moć, slabo znanje, kompetencije i u tom smislu komora
će kroz šaltere za privrede i kroz lokalne samouprave radi na sprovođenju različitih edukativnih seminara. U proteklom periodu veliki broj seminara smo održali. Znamo da je godina preduzetništva i nadamo se da ne samo ova, nego i svaka sledeća godina će biti godina preduzetništva, jer zaista preduzetnici su veliki potencijal i čine upravo 99% ukupne privrede. Opredeljene su... Imate neke podatke koliko je firmi otvoreno od kad su recimo otvoreni šalteri za preduzetnike u ove četiri opštine? Koliko ljudi je dobilo posao? Imate te podatke? Pa dobro, šalteri se tek otvaraju. Krajem prošle godine je to započeto i tokom ove godine. Svakako da smo preko 70 kompanija pomogli da osnuju svoje preduzeće, preduzetničke radnje, dali im tu pravnu pomoć, pravni savjet, koji pravni oblik je najpovoljnije za njih da u ovom trenutku osnuju. Ali ono što je bitno i što hoću da kažem jeste da je ta dinamika osnivanja i gašenja upravo i u gradu Beogradu i na teritoriji cele Srbije takva da praktično na 10 ugašenih kompanija otprilike 12 se otvara, da je stopa preživljavanja negde u prvih dve godine oko 60% i bukvalno je ta pomoć informacija glavna i ključna za opstanak i održivost malih i srednjih preduzeća i komora se trudi da bude efikasan servis privrede i da pomogne privrednicima. Sad molite, kad pričamo o tim ugašenim kompanijama, Rakovica nekad čuvena kao radnička opština, Crvena Rakovica takozvana, sad mnogi od tih fabrika su ugašene i pretpostavljam da je dosta ljudi ostalo bez posla. Sasvim sigurno nekima od njih će ove šalter biti od pomoći da započne neki sopstveni biznis. Jeste, tako je. Veliki broj tih fabrika, odnosno skoro sve su ugašene, a ove šaltere, ukoliko budu želeli da pokrenu svoj biznis, ono što je jedan od najvećih potencijala Rakovice, to su ljudi, to su bivši radnici fabrika IMR-a, DNB-a, Rekorda, to su radnici koji su bili vrhunski stručnici u svojim vrhunski mehaničari, tehničari, inženjeri, i oni uz male dokvalifikacije mogu i ili želju da pokrenu svoj sopstveni posao, mogu da se zaposle i učine uspešnim Rakovicom. Da, pomoći će im biti današnji sajam zapošljavanja u Rakovici, kad počinje? Jeste, današnji sajam u Rakovici počinje u 10 časova i završava se u 15. Ove godine na sajmu imamo 29 poslodavaca koje nude posao sa 422 radna mesta. Moramo da kažemo da je ove godine postojalo jako veliko interesovanje za učešće privrednika, za učešće na sajmu, i nadamo se da će još veći broj građana posjeti sajam danas. Koje su to neke radne mesta koje će biti najtraženije? Pa najveći broj radnih mesta je sa srednjom stručnom spremom, zatim idu viša škola i fakultet. Znači imamo od radnika potrebne su radne mesta u hotelima, u restoranima, potrebni su radnici obezbeđenja, potrebni su radnici sa ekonomskim fakultetom u firmama, farm firmama Rakovici i osiguravajućim kompanijama. Takođe tu su potrebni i neki tehnolozi i inženjeri, elektroinženjeri, tako da jako široka lepeza radnih mesta danas u Rakovici. Da, ovo je treći sajam koji Rakovica organizuje. Na prošlom posao je našlo oko 100 ljudi, ako se ne varam. Jeste. Stotinjak ljudi. Očekujete bolji rezultat? Očekujem mnogo bolji rezultat, jer na prošlom sajmu smo mi imali nešto više od 100 radnih mesta u ponudi. Tako da... Da. Kako bi ljudi trebalo da se pripreme za taj razgovor? Imate neki savjet? Za razgovor za posao? Da. Pa dobro, u svakom slučaju, znači da pripreme svoj CV koji je, da kažem, osnovni da poslodavac sagleda školsku spremu i sposobnosti i kompetencije. Svakako treba da posećuju sve sajtove, treba da, ja mogu da kažem da je u prošle godini grad Beograd organizovao veoma uspešno sajam zapošljavanja i to pripremamo i za ovu godinu negde u septembru mesecu zajedno u saradnji sa Privrednom komorom Beograda, i 15% uspeha i rezultata je postignut od tog sajma, tako da je veoma velika broj zaposlenosti i veoma velika frekvencija kako poslodavaca, tako i mladih ljudi koji traže posao. Ja bih samo rekla da je u prošloj nedelji organizovana i radionica Znanjem do cilja,
u okviru Saveta za zapošljavanje grada Beograda, gde smo sve institucije i Nacionalna služba i Privredna komora Beograda i Fond za razvoj Republike Srbije, svi smo uključeni kroz tu akciju da pomognemo mladim ljudima kao i ljudima koji su ostali bez posla u nekim godinama usred stečaja, privatizacija i tako dalje, da pomognemo da otvore svoj posao, da se na najbolji način pripreme da budu samostalni preduzetnici, a naravno da pomognemo i mladim ljudima da dobiju posao u nekim kompanijama. Da, naredni šalter za preduzetnike, koja je opština? Savski Venac, očekujemo da jeste, i do kraja juna kažem, sve gradske opštine će imati ovakve usluge, jeste. Dobro, još jednom da ponovimo, samo zapošljavanje danas ovako i ti od 10 do 15 časova. Pozivamo sve ljude da dođu i da nađu posao. Nadam se. Hvala vam puno. Hvala vam. U nastavku trenutku.